da ti se zahvalim u njihovo ime. Mi smo već postali prijatelji, viđamo se. Crveni krst je prvi reagovao. Tebi hvala ti, ja kad smo se čuli, ti si odmah reagovala i rekla da. Danas ste doneli ovo što je za njih. Za njih je i mali poklon, veliki poklon. Znate kako, mi ne znamo za sve porodice u ovom gradu i puno nam znači kada nam neko da neku smernicu gde da odemo. I grad i sela poprilično broj stanovnika, da kažem, sela su nam razuđena. Tako da svaka takva inicijativa gde je naravno opravdana, neće izostati s naše strane ovaj pomoć. Gde god smo mogući. Mi nastavljamo dalje, vidjet ćemo u Centru socijalni rad, kako je situacija, šta primate vi, koliko? Socijalna pomoć je 20.000 i teče do brata koliko je 20.000, ali samo za četvoro, ne za sve. E pa dobro, sad to je već zakonska regulativa, to već zakon tako nalaže. Samo četvrte dečja dodatka imaju pravo, tako? Koji je zakonski, ja mislim, ja sad u to ne smem da mešam puno, to je ipak do drugih institucija. Ali ono što je do vas, ono što je do nas, da ne molim uvek kad ima nešto, molim te, mogli bi da organizujete da vam donose tu hranu povremeno makar. Da vas Sonja upiše tamo, pa kad su prepodne u školi, da odu njih dve da donesu. Je li bi moglo tako, Sonja? Pa one mogu kad su, barem kad god, nije problem za bon za hranu, to i baš sam iznenađena da ne primale. A ti možda da im daš neki papir da oni pokažu? Imaju oni, mi dajemo bonove, znači sve će to se reši kako treba se reši, samo treba da dođu. Da donesu zdravstvene knjižice, kopije, ličnu kartu i rešenje Centra za socijalni rad, naravno. I onda ćemo da vidimo. Ništa, ako vi ne možete, dajte njih dve ove velike neka donesu. Da, ona velika osmi razreda nam može da dođe. Da. Nije baš, snaći će se. Sanja, hvala ti puno. Hvala. Hvala, devojčice, i tebi. Pa se vidimo nekom boljom prilikom. Hvala puno.